Dene. Hvala, hvala ti Ana, mi nastavljamo dalje i odmah vas obaveštavamo da svetska izložba Expo 2020. Dubaj održava se od 1. oktobra 2021. pa do 31. marta 2022. godine pod sloganom Povezivanje umova, stvaranje budućnosti. Već nakon dva meseca učešća Srbije nadmašila očekivanja. U ovom projektu razgovaramo sa Petrom Marićem, koji je višestruki svetski šampion u električnoj harmonici i koji će na jedan način predstaviti našu zemlju na ovom ekspu. Pre svega, dobar dan i dobrodošli, Petre, u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našao. A kako bi mi našu zemlju predstavio ako to nije harmonika ili možda neka frula? Pa, apsolutno se slažem s vama. Harmonika je jedan nacionalni instrument koji ovde je jako, jako popularan. Međutim, koji je takođe popularan i u celom svetu. U Francuskoj je broj jedan instrument, u Kini, u Italiji, u svim ostalim zemljama. Mađarska, Rumunija, sve zemlje regiona. Jer prosto ta harmonika je nekako nešto od čega je sve poteklo. Ja je zovem pokretni orkestar. A meni je toliko veliko zadovoljstvo da predstavljam našu zemlju sada ispred organizacije Serbia Creates, koja ima jedan sasvim fenomenalan tim i gde svako naporno radi na čelu sa Anom Ilić. I meni je jako veliko zadovoljstvo da osjećam takvu neku podršku od njih. Jer za jednog umetnika najlepša moguća stvar jeste kad on se bavi samo muzikom. Kad idete za Dubaj? Idem sutra, već putujem sutra. Kad svirate u Dubaju? Sviram preko sutra i nakon sutra na našem paviljonu. I moram da kažem da mi je tako veliko zadovoljstvo da tamo postoje izlažu 192 zemlje širom sveta u Dubaju. A naša zemlja je jedna od vodećih u tome i mogu da kažem da skoro već brojimo 400.000 posetioca i bit će mi apsolutno veliko zadovoljstvo da svojom muzikom to uveličam. I predstavite našu zemlju pre svega, ali za one koji vas ne zne, ovo gledamo Lenu Kovačić koja je isto predstavila našu zemlju u Dubaju. Vi ste se školovali u Parizu. Ja sam se školovao u Parizu na klasičnoj harmonici, na varijete harmonici. To je nešto što je jako poznato celom svetu. Međutim, ovaj moj eksperiment u današnje vreme jeste nešto da približim harmoniku mladim ljudima, da približim harmoniku globalnim ljudima. Električna harmonika. Tako je. To je harmonika koja može da svira sve instrumente. I moj program je tako koncipiran za Dubaji, baš tako da ljudi prvo pre svega čuju nešto što znaju, što im je poznato u jednom specijalnom mom aranžmanu, a takođe bit će tamo i moje autorske muzike koju sam ja komponovao i spremam jedno specijalno iznenađenje gde će biti stvarno svetska premijera moje nove kompozicije baš tamo u Dubaju. Aj, mi spremamo iznenađenje, poštujem gledalci, ovaj mladi momak zove se Petar Marić, on će uživo ovde svirati i predstaviti taj instrument. Ako se ne varam, Petar, vi ste ovu baš električnu harmoniku uneli i u Kennedy centar u Vašingtonu. Tako je. Kako Amerikanci i ta vrlo probiljiva publika su reagovali na vas i na instrument? Ja moram da kažem da sam ja baziran u Americi i da proteklih 7-8 godina sam tamo, bar 6 meseci godišnje. I verovali ili ne, 50. godina prošlog veka harmonika je bila broj jedan instrument u Americi. Onda je došao rock and roll i sve je to promenio. Sve je to promenio. Ali se vraća. Sad se vraća baš kroz taj neki rock and roll i kroz taj neki modern zvuk u vidu ove električne harmonike. I verujte, svaki put kad odem tamo i gde god da sviram, moja mreža kontakata i potražnje se širi, pošto ja bukvalno menjam percepciju ljudi o harmonici. I to jeste moja uloga. I misija. Misija moja. Da apsolutno što više ljudi privučem i da me što više ljudi čuje širom sveta. I mogu slobodno da kažem da sam čovek koji je najtraženiji harmonikaš trenutno na svetu, a ono što bih hteo da ispravljen sa samog početka jeste da ja nisam svjetski prvak samo u klasičnoj harmonici, samo u električnoj harmonici, nego i u klasičnoj, jer sam ja odatle potekao. Jedini sam takmičar koji je pobedio sve moguće kategorije, klasično i varijete i električno na tom nekom svjetskom kupu. Meni je stvarno zadovoljstvo i sad da je publika ovde u studiju došao, bi vam veliki aplauz. Svakam čast i drago mi da ovakav svetski umetnik gostuje, mislim, 150 minuta i da će predstaviti gledocima uživo. Uživo, sa jednom specijalnom numerom koju sam ja uradio taj aranžman, a to je nešto takođe što je poznato celom svetu, ali opet sa nekim mojim pečatom. To je Bumbarov let od Nikolaja Rimskog-Korsakova u mom specijalnom aranžmanu.
Petre, mnogo vam hvala, srećan put i pozdravite se u Dubaju i prestite Srbiju neko kako doliko da smo najbolji u svemu. A hteo bih da kažem još nešto. Nadam se da se vidimo kad se vratim da vam prepričam utiske. Da, to obavezno, to obavezno. Hvala najlepše. Hvala lepo. Ostanite dalje sa nama, poštovani gledaoci. U narednim minutima su naši prijatelji iz Top Shopa pripremili specijalnu ponudu za sve vas, a za posle toga slušamo Petra uživo ovde kod nas 150 minuta. Ovaj program je sadržao plasiranje proizvoda.